Ja, pa ovo nije moguće. Ponovo mi telefon zvoni, već 100. put mi danas zvoni. Sigurno je neko opet pogrešio i ne traži mene, već nekog drugog. Da, halo? Ana Jovanović kraj telefona? Ne, on ovdje ne stanuje. Ne kad vam kažem. Ko li uopšte taj Stojan? Ne. Spustit ću sad slušalicu. Ćao. Jao, pa ove telefonske zezancije zaista funkcionišu. Kako je to smiješno. Stefane, šta je toliko smiješno? Zašto se kriješ iza biljke? Ema, ćuti. Pa dao sam Anin broj telefona mojim drugarima i postavio sam to i na internetu. Zvali su je, na primjer, da bi joj isporučili 20 pizza, a malčas se neko zvao i tražio je Stojana. I ona je poludila, ceo dan joj zvonim telefon. Zeza mi, razumeš, to je prank. O tome se radi, pa to je baš dosadno. Ana, sve vrijeme se Stefan šali s tom. Ema, zar si to ozbiljna? Htjela sam još da nastavim, pa super, sad je gotovo, baš ti hvala. Stefane, da je to tačno, već ceo dan me neko zove na telefon. Zove me ljudi koje ne poznajem, ne možeš to da radiš. Daj to vezelih 20 pizza i to je bila šala, nemoj da brineš, Ana. Stefane, zar je to istina? Nemoj preteruješ, to je bila samo šala. Htjela sam na miru da odmaram i htjela sam da se pripremam za školu, ali još smo na raspustu. Ceo dan me nerviraš. Pa dobro, smiri se sad malo. To su bili samo prankovi. Vidio sam to na YouTube-u i pomislio sam zato da se malo našalim za tom danas. I meni je dosadno. Radim ono u čemu sam najbolji. Ja sam kralj podvala. Kako molim? Ti si kralj podvala? Pa naravno, ne nisi. Pa vidiš li kako sam uspio sa tom da se našalim? Ja sam kralj podvala, jedini kralj u ovoj porodici. Stefane, samo ti sanjaj, jer radim mnogo bolje podvale od tebe. Da, kada je reč o podvalama, onda uvijek mene pitaju za savjet, pogotovo u vrtiću, uvijek kada želimo se našalimo sa teta Bojanom. Pa ako tako kažete, idem ja sad na igralište, sastaću se sa Stevanom, mogli biste pokušati da smislite neku dobru podvalu, dokažite mi da ste bolji. Nema šanse da će da uspe u tome, nemoj nikakve šanse. Ana, moramo nešto jako dobro da smislimo, moramo da smislimo neku dobru podvalu. Ali kako da zeznamo Stefana, on već zna da ćemo to pokušati. Hajde pogledamo na YouTube-u kako se to radi. Da, sjajna ideja, ja znam na kom je to kanalu. Sigurno ćemo pronaći nekoliko dobrih video snimaka sa prankovima. Znam, mogli bismo da odigramo jedan slime challenge sa Stefanom i onda ćemo baciti slime na glavu. Nema, Stefan bi odmah ukapirao da smo to mi uradile. Moramo nešto mnogo bolje smislimo. Pa šta ćemo da radimo? Ti nisi dala još ni jedan predlog, samo gledaš video snimke. Pogledaj ovo, Ema, ovo je iz Amerike, ovo je baš smiješno. To ćemo raditi sa mamom i tatom. Tačno, jer Stefan već to očekuje od nas, zato ćemo mamu i tatu da zeznemo. Kako ćemo da uradimo to? Jednostavno, pretvarat ćemo se da ima gubitak pamćenja, ne poznamo više mamu i tatu i ničega se ne sjećamo. I na kraju ćemo reći, to je bio prank. Da, baš je lako, odglumit ćemo da smo udarili glavom i posle udarca se ničeg više nećemo sjećati. Pa ne moramo to samo da odglumimo, možemo da stvarno doradimo. Kako to misliš, Ema? Ne razumijem baš najbolje, nećeš valjda stvarno da izgubiš pamćenje? Ne, nisam na to mislila. Spusti se dole, pokazat ću ti na što mislim. Još niže, još. Jao, zašto se me stvarno udarila glavom? Ema, da li si poludila? Hej, što se gore dešava? Jesi čula? Tata dolazi. Moram li da dođem gore? Šo počinje? Jao, moja glava. Deca, šta ste uradili to? Šta radite ovdje u Stefanovoj sobi? Jao, moja glava. Udarila sam glavu, kako me boli. Gdje sam? Gdje se nalazim? Ima li koga? Da, nemojte se pretvarati da ne znate da su u Stefanovoj sobi. Znate da ne smete ovdje dolazite, ali neću mu ništa reći. Izvinite, da li se znamo, ko ste vi? Ah, takvu igru mi igrate. Ja sam Nikola, ti si Ana Jovanović, a ti si Ema Jovanović, baš tako. Kako? Ko sam ja? Ema? Tu ime mi nije poznato. Ne mogu se setiti, ma ko si ti? Zlato moje, danas je velika vrućina i nemam namere da se na ovaj način igram sa vama. Idem sad opet dole da odgledam sa mamu seriju i želim da nas ne ometate. Da je to u redu? O čemu pričate? Da li znate gdje je moj tata? Nisam ga jako dugo vidjela. Da, ni ja ga nisam vidio jako dugo. Ne znam gdje je tvoj tata. Ema, mislim da je polako već dosta. Da li možete onda vi nekako da nam pomognete? Želimo da idemo kući. Da li je ona moja sestra? Deco, dosta s tim. Neću Stefanu ništa reći. Idem sad dole. Dosta je bilo. Nastavite s igranjem. Pa super. Mislim da nismo uspjeli tatu da prevarimo. Ništa mi nije poverovao.
Ne brini, Ema, uspjet ćemo da ih prevarimo, predstava još nije gotova. I šta se gore dešava? O čemu se radi? Pa, znaš kakve su. Samo što je Stefan otišao, one su ušli u njegovu sobu. Htjeli su sigurno da ukradu tablet. Nisam se umešao. Pa ništa novo. Dođi, Nikola, da nastavimo sa serijom. Super, da li su ponovo zajedno ili je nije uhvatio u prevaru? Da, halo? Da li je to policija? Tražimo naše roditelje, ne znamo gdje smo. Ne znamo kako glasi adresa, ali to je jedna velika kuća gdje se nalazimo. Ne znamo tačno gdje smo. Ana, s kim to pričaš? Sa policijom? Šališ se, zar ne? Koja Ana? Naravno da zovem policiju. Tražim svoje roditelje. Kako moj? Zaista pričaš sa policijom? Sad ste definitivno preterale. Deco, kako možete pozovete policiju? Nadržat ćemo zbog toga, morat ćemo da platimo kaznu. Halo? Jo, zaista je policija na vezi. Ne, to su se deca samo šalila. Porodica Ivanović, da, znate već kako su moje deca. Ja, to je baš pokvareno s vaše strane. Zar želite da sprečite da pronađemo naše roditelje? Ko ste vi uopšte? Naši nastavnici? Ovo mi ne liči na vrtić. Ovdje ima premalo igračaka. Jelno? Ne znam, ali one su se gore svađale i rekli su mi da ih boli glava. Polako, već mislim da ovo nije šala. Možemo na čas da popričamo? Nikola, smiri se. Ti znaš da si ti Ana Jovanović i da ideš u osnovnu školu u Plembley City. Tako li je? Ne, ja sam Lena Mišić. Idem u školu Jovan Jovanović Zmaj u Plembley Country. Zašto me sve to pitate? A ja sam Sara Milenković. Idem u vrtić Boško Buha u Plembley Country. Deco, ovo više nije smiješno. Polako se brinem. Nikola, ne verujem da je ovo šala. Ana ne bi nikad iz šale pozvala policiju. Tako nešto ne radi. Ja, ovo je tako smiješno. Kakve podvale pravimo? Ana, ovo jeste pomalo smiješno. Ali da li si vidjela mamino lice? Baš se uplašila. Pa Ema, ali to je svrha podvale. Nikola, zar je moguće? Da li si vidio kako su se povredile? Koliko jako su se udarile? Dobar dan, vrata su bila otvorena i imam dogovoreno nešto sa Anom. Nema veze, sam ću otići gore. Izgleda da ste previše zauzeti. Pa, Filipe, ako imaš sreće, onda ćete se, Ana, sećati. Nas više ne prepozne. Pa dobro, ali vi nosite istu odjeću, ne razumijem. Šta je htjela time da mi kaže? Hej Ana, čao, imam dogovor za danas. Tvoja mama mi rekla da ne možda me prepoznaš možda, da li se nešto desilo? Filipe, pokušamo da napravimo jednu podvalu sa mamom i tatom. I oni nam za sad sve veruju. Jo, to je prank i ja ću učestvovati, da li to snimate? O čemu se radi? Pretvaramo se da smo izgubili pamćenje. Pravimo se da se ničeg ne sećamo. Ana, zar to nije malo preterano? Koliko dugo to već radite? Ako to radite samo par minuta, ništa strašno, ali ako ćete to duže da radite, onda neću učestvovati. Filipe, zar sad i ti? To je samo šala. Vidiš, Ana, i Filip kaže da je to previše, predaleko smo otišli. Jao, kakvi ste dosadnjakovići, ovo je baš smiješno. Nemojte da preterujte, šta može se desi? Ana, idem ja. Ne želim da učestvujem u ovako nešto. Ko zna kako će to da se završi. Hvala, vidimo se sutra. Kakav si ti plašljivko? Ema i ja će budemo najbolji majstori pranka. Moramo nešto da preduzmemo. Ne možemo to tako da ostavimo. Vidiš li, Ana, oni su ovo ozbiljno shvatili, čak preozbiljno. Ema, šta već može se dogodi? Neće ništa da preduzmu. Uskoro će im reći istinu. Vidiš li, Ana, gdje su nas sad odveli? U bolnicu. Pa nisam mogla da znam da će odmah da nas odvedu u bolnicu. Ali kako sad da im kažem istinu? Ne znam šta da radimo. Gdje li je doktor? Čekamo već celu večnost. Zlato, možda su se ozbiljno povredile. Možda će njihovo stanje da potraje malo duže. Jao, jadna deca. Ana, ne možeš to da radiš. Moramo da im kažemo istinu. Emo, šta da radimo? Sad je možda prekasno. Možda da malo nešto izmenimo. Možda će im to posle biti smiješno. Porodica Jovanović, pogledao sam rezultate. Krvna slika je u redu. Nismo još pronašli uzrok. Ne znamo zbog čega su dobili gubitak pamćenja i koliko će dugo trajati. Da li to znači da ne znate šta je mojoj deci? Ko će onda znati? Pa znamo su dobili gubitak pamćenja, ali niko vam neće moći reći koliko će dugo trajati. Morat ćemo da ih posmatramo. Šta se ovdje dešava u bolnici? Stric Stefan me je ovdje doveo. Rekao je da su mama, tata, Ana i Ema ovdje. Šta ih su uradile? Stigo si, sve ovo zbog tebe, zbog tvojih prankova. Da, samo zato što smo htjeli da budemo bolji od tebe. Zbog pranka se nalazimo u ovoj glupoj situaciji. Ali zašto sam... Šta? Ovo je prank? Jo.
Tako će da se naljute. Šta ste uradile? Jo, Stefane, samo smo odglumile da imamo gubitak pamćenja i sve se je van kontrole. Kako, molim? Šta smo to čuli? Zar je to istina? Jao, da, ovo je prank. Da, smiješno, zar ne? Velika šala. Jao, ovo je bilo fantastično, ali to nije bila moja ideja, to je Ana smislila. Ema, ne možeš se da radiš, zajedno smo to smislile. Znači da je slučaj rešen. Pa ovo je nevjerovatno, sa takvim stvarima nema šale. Jao, kako je to smiješno, iako nisam to sam smislio, ali to što su one uradile, pa to je tako smiješno, volim da gledam kad neko drugi upadne u nevolju. Stefane, nemoj mi reći da je to bila tvoja ideja. Sigurno si ti za to odgovoran. Šta? Ne, ja s ovim nemam nikakve veze. Ja sam se danas našalio s Anom, ali s ovim nemam nikakve veze. Ja sam bio bezazlen, za razliku od Ane. Mama, Stefan zaista nema ništa s ovim. Htjeli smo samo da mu pokažemo da smo mi bolji prank majstori. Pa ne možete to da radite. Zar ne znate koliko sam se uplašila? Nemojte više ovako nešto da radite. Deco, moje srce, ja sam već čovjek u godinama, ne mogu to da radim. Pa žao nam je, kako možemo to da izgradimo? Ema, mislim da to ne ide tako lako. Dobit ćete zabranu izlaska iz kuće. Zaista ste preterale. To mi se sviđa. Sad će one da budu kažnjene. Obično samo mene kažnjavaju zbog prankova. Dobro, u redu. Vjerovatno smo to zaslužile. Nećemo to nikad više da radimo. Žao nam je, mama. Ja sam najbolji majstor pranka.